Kažu da je u karijeri jednog muzičara najbitnije da ima hit. E sad, da li se na hitu završava? Koliko je bitno sve ono što podržava taj hit, dakle kampanja, bilo šta čime se drugim bave? Koliko je bitno da hit bude potkrepljen novim pesmama koje su dobre? Da li može se raditi karijera na osnovu jednog hita kao što je to slučaj u svetu ili su na našim prostorima ipak potrebno više njih? I tako dalje, i tako dalje. To su pitanja koja sve vreme muče, naravno, pre svega ljude koji se bave muzikom. No, mi ćemo danas probati da dođemo do tog rešenja, a sa mnom su sjajne gošće, dve nikad lepšu emisiju nisam imao u ovoj sezoni, ali pre nego što njih vidite i pre nego što mi počnemo da pričamo na ovu temu, ja hoću da kao i uvek našu temu i naš razgovor otvori Lara Golubović sa svojim prilogom koji kaže od hita do mita. Od hita do mita. Jedna lasta ne čini proleće, pa tako ni jedan hit ne čini karijeru, iako može da napravi zvezdu. Koliko je samo onih izvođača i u svetu i kod nas koji su zablistali sa jednom pesmom, pa i albumom, da bi posle godinu dve bili zaboravljeni. Hit bi, dakle, mogao da se posmatra kao ulaznica u svet zvezda ili jedan vešt sprint koji otvara vrata uspeha. No, kako je karijera, baš kao i život, jedan veoma dugačak maraton, za nju treba imati sluha, koliko i za pevanje, a nekada možda i više. Za početak je dovoljna jedna dopadljiva pesma i malo šarma i sreće, ali za nastavak je potrebno mnogo više sastojaka, a čini se da je najveći mudrost. Iako pevačima mnogi osporavaju pamet, zapitajmo se može li neko bez dobre procene i strpljivog rada da opstane po 20, 30, 40 godina pri vrhu. A realno, uspeh je ako se toliko dugo drži čak i sredine. Dakle, čuli smo Larin uvod, a meni je zaista veliko zadovoljstvo što ovde imam dve gošće, dve pevačice, čija su imena postale sinonimi za hitove u ovom trenutku. I ovoj zemlji, Boga mi, za jednu od njih i već izvestan niz godina. Ona je jedna od najuspešnijih zvezda Granda, jedna od najboljih pevačica koja se pojavila u takmičenju, jedna od najlepših pevačica koja se pojavila u takmičenju i neko koji je izazvao svoju pažnju i pažnju javnosti zapravo i izgledom i ponašanjem i pevanjem i pesmama. Katarina Živković. Katarina. Joj, hvala. Hvala na tako divnoj najavi. Aj, šta ću ja, to od srca ovako mi se otelo, znači, da, definitivno. Moja druga gošća, kao što sam rekao već, dakle, napolju možda nisu baš idealni uslovi, ali ja sam već procvetao jer nikad nisam imao dve lepše gošće u ovoj sezoni ovde sa mnom. Ona je neko ko u ovom trenutku apsolutno gori. Neko čija je pesma u ovom trenutku kažu najveći hit na ovim prostorima i neko koje se pojavio u Zvezdama Granda i koje karijeru počeo da gradi u okviru grupe, ali se pokazalo da ipak kao solo igrač mnogo bolje stvari radi. Tamara Milutinović, Tamara, dobrodošla. Bolje te našla, Gorane, hvala na pozivu i hvala ti na ovakvoj najavi. No, nema na čemu, sve je u redu. Sad vi mene malo hvalite, ajte da otvorimo temu. Da otvorimo temu. Ajmo ovako, Katarina, ti si neko ko je stvarno, već može se reći dugo tu, mislim dugo si na estradi i tokom tog vremena zaista si imala i brojne hitove, ali i tvoj privatni život i sve ostale izazivalo veliku pažnju, pred svega zahvaljujući učešću na Farmi, ali i mimo toga fakat da si mnogo izazivala pažnju. Pa sad mi reci, kada si imala prvi hit i kada si krenula zapravo, šta si mislila? Si mislila tada da si dostigla zapravo svoj zenit ili si tada shvatila zapravo da tek treba da radiš? Ja sam stvarno dugo na ovom estradnom nebu, pa nekih deseta godina. Iskreno, tako se ne osjećam. Osjećam se kao da sam... Hvala ti. Da vam poslu. Ali zaista, osjećam se kao da sam... A da ti si mlada počela, fakat. Da, sa 17-18 godina. Kao da sam nekih... ne znam, 3 do 5 godina ovde iz razloga jer sam neko tek sad počela zaista ozbiljno da se bavim s ovom i svojom karijerom. Što se tiče moje prve pesme, ona je, eto, imala sam tu ogromnu sreću da ta pesma bude moja lična karta i moj zaista jedan od najvećih hitova. To je pesma Kad te ne volim, koju kad sam snimila nije mi se dopala iskreno. Jer je nekako, pa ne, zato što je po meni ta pesma nekako više bila za starije. Gde se spominju ključevi od stana, automobili i tako dalje. Pa dobro, danas je sve to moderno. Da, mislim, danas sam ja zaista... Danas bez Lamborghini, ja se više pesma ne snimam. Gorane, veruj mi, ja sa 17 godina uopšte tako nisam razmišljala, niti je to bila onako moja sfera interesna, ali se ispostavilo kao jako dobro, evo sad kad sam sazrela, imam te neke onako zrelije godine, sad je tek ta pesma doživela svoj zaista...
Uspeh, veliki uspeh. Dobro, ali jedna od velikih zvezda, jedna od najvećih zvezda na našoj javnoj sceni, Ceca Ražnatović, isto mlada, počela jako karijeru i za svoje godine isto snimala ozbiljnije pesme nego što su njene godine. Jeste imala kao i Cipelice tada i ovako i onako i Cvetak za novetak, ali je fakat da je ona snimala u to vreme i Lepotan, 89. je ona sa 16 nekih godina, 89. Ceca 73. dakle 16. Godina je snimila Lepotan, koji je i danas njena lična karta, tako da to ne mora da znači. Ne, apsolutno, apsolutno ne mora da znači. Ali naravno, sada kad sam sazrela i kad sam jednostavno osetila da mogu da otpevam nešto ozbiljnije, snimila sam album koji je zaista onako postao jedan od najslušanijih od svih koji su izašli u poslednje vreme, Porok, i zaista sam jako ponosna na sebe i na svoje saradnike i na to što sam sada uradila, ali mislim da to ne bi bilo tako da nema toliko godina iskustva iza mene i rada i dakle, sve sačekala si zrelu fazu, sve u svoje vreme, što bi se reklo. E sad, Tamara, kaže Katarina da njoj se nije dopala pesma na prvo slušanje. Se tebi, hajde da zažmurimo, dopala na prvo slušanje. Pa ja mislim da sam jedina koja je bila za tu pesmu, eto da kažem od mojih bližih ljudi, jedina koja je rekla to je to, to će proći i bila sam sigurna u nju. Tako i beše. Ti si verovala, da. Da, ja sam zaista verovala u nju i... Čak i kada su me svi drugi ubeđivali, imala sam u ponudi dve pesme. Dobro. Čak i kada su me i autori ubeđivali u drugu pesmu, ja sam rekla, ali ljudi, verujte mi, to sam ja i to 100% ću izneti tako da se ljudima dopadne. Tako je i bilo. E, koliko je bitno to zapravo? Koliko je bitno da ti negde osetiš pesmu i da je ti izneseš na pravi način? Pre toga si ti imala pesmu u koju su svi verovali. Fakat. I imala si Đavolice sa kojima si radila i tako dalje. O tome ćemo pričati. Da, to je bilo nešto da drugačije. Da, moram da kažem da sa tom nekom prvom pesmom ja sam se još uvijek pronalazila. To možda jeste moj fazon u smislu, ja to volim da slušam takvu vrstu, ajde da kažem, modernjak. To je nešto modernije, ta prva pesma. I svi smo polagali nade u tu pesmu, da napomenem, to su radili Marina Tucaković i Damir Handanović, jedni od naših najvećih hitmakera u državi, a i šire. Tako da, ali eto, vidiš, tu pesmu narod nije osetio s moje strane. Znači, ta pesma, eto da kažem, nije prošla, verovatno zato što... Dakle, u tvojoj interpretaciji to nije bilo to. Misliš li možda da je nekom drugom ta pesma pala da bi ipak bila hit? Mislim da da. Mislim da, na primjer, da je otpevala Katarina Grujić ili, ajde sad, možda čak i Ceca. Mislim da bi pesma apsolutno dostigla uspeha. Ne možemo mi Cecu, Brenu i njih svrstavati u tu ekipu, to je činjenica. Ceca došpeva recept za kolače. One znakom svoje ličnosti, već to je... To postaje hit. Opet, s druge strane, činjenica jeste isto. Ceca može da otpeva recept za kolače i to postane hit, ali traje kraće nego neki hitovi koje je imala pre 10, 15, 12. Da, to apsolutno da. Možda i hit traje dokle ima zalet i dokle to stoji. Fakat je da ni to nije ni samo ima garancija za dugotrajnost. A čak mislim, slušala sam pažljivo Tamaru dok je pričala, čak mislim da možda treba i da se sačeka neko izvesno vreme, jer ta tvoja pesma je zaista fenomenalna. Ja volim to što ti radiš i kako radiš. Možda jednostavno nije vreme. Možda trebaš da sačekaš. Što ne znači da za godinu dana ona neće da kaže da je cveta ili da ispliva. Ili za 20 godina. To se nikad ne zna. To se nikad ne zna, apsolutno. Jer pesma je stvarno jako dobra. Ja slušam komentare generalno svojih koleginica koje sve komentarišu, brate, kakva šteta što nije prošla prva pesma. Stvarno je, znaš. Ali eto, možda je to i razlog što je narod navikao od mene da ja pevam narodnjake, da ja imam taj triler i da sam jednostavno za to. I eto, vidiš, prvo kad sam odlučila da odradim neki narodnjak, eto, on je prošao i mislim da ću nastaviti u tom smeru. Baš o tome i bih sada da malo popričamo. Dakle, ti si rekla, nisi verovala u prvu svoju pesmu, međutim, svejedno, ona si ispostavila da je hit i da je tvoja lična karta. I da li si se onda zapitala šta dalje? Šta je sljedeći korak zapravo bio? Jesi imala zent? Kao šta ću sljedeće da snimim? Iskreno, Gorane, ja se tada ništa nisam pitala. Nisam ja nešto pretjerano razmišljala o svojoj karijeri. To je istina, jer sam bila nekako premlada i uopšte nisam bila posvećena svojoj karijeri. Dakle, pustila si da te nosi struja. Da, nažalost, jer stvarno sam jako mlada uplovila u te vode i mlada i neinformisana. Dobro. Međutim, moja druga pesma, Slika, koju sam također snimila nakon, pa da, druga pesma nakon Kad te ne volim, tada isto nije onako prošla, ali dobra pesma, kvalitetna narod. Jeste, ali se ja sećam isto da je... Ali zato sada gori. Znači, to je pesma koja je jedna od mojih također najtraženijih
Iako je tada kad sam je snimila bila teška onako za mene, isto jedna ozbiljnija numera. Iz tog razloga sam rekla Tamari da možda vredi sačekati neko vreme, jer ako je pesma dobra i kvalitetna, ne može da ne pronađe ono. Dobra pesma je kao voda. Znači ona mora da pronađe put. Eto, ja sam i razmišljala sa ovom pesmom. Imamo situaciju da jedan Ado Gega i posle 20 godine okreni moj broj i eto ga čovjek, svi su zaboravili da postoji čovjek. Samo odjednom da neko je otpeva negde. Moram da kažem, Gorane, ja sam neko ko, evo da budemo realni i iskreni, ja sam neko ko nije bio propraćen toliko na našoj sceni. I ajde da kažem, ljudi me to koliko toliko i nisu znali. A šta misliš, to je bilo to tako? Pa jednostavno ima nas mnogo. Znači, više ne možeš, ljudi više možda i ne prihvataju nove likove, možda im se više i smučilo sve to. Mislim da je inflacija u pitanju malo previše ljudi, da se od šume ne vidi drvo. Mislim da je stvarno da su svi počeli da se bave tim poslom i da jednostavno više ne može niko da ispliva bez zato da kažem dobre pesme. A ja s obzirom da sam znala da je ovo dobra pesma, ja sam opet bila u problemu. Bože, da li će se čuti? Ipak, znaš, nemam toliko ljudi koji me prate, ne znam da li će pronaći. Čak sam i razmišljala o nekim reklamama malo zbiljnijim u koje se mnogo ulaže itd. I onda već za 10 dana ja sam provalila da meni ništa od toga ne treba. Da je pesma sama od sebe pronašla svoj put. Tako da kad je pesma dobra, sigurna sam da ona pronađe svoj put kao voda i da postane ono što... E sad da se vratimo na moje pitanje koje sam postavio i Katarini. Šta dalje? Onda pesma nađe svoj put i šta dalje? To je već problem. Jesi li onda u problemu, jer onda imaš zent, jer onda veća odgovornost, jer onda više razmišljaš o tome šta je sljedeći korak? Da li treba da sada poradim na kampanji oko sebe ili treba da radim na sljedećoj pesmi? Kada je pravo vreme? Koju pesmu izbaciti? Evo, ja sam sad u problemu. Najveći problem je kada izbaciti pesmu novu. A znaš koju? Pa ne znam još uvek, ali verujem u autore, tako da oko toga mi se još uvek ne razmišljam. Vjerojatno ću razmišljati kad dođe vreme za to. Ali problem je, na primjer, kada izbaciti pesme. Eto, vidiš, ova je izašla u novembru, to je s početkom novembra. Već je prošlo 4 meseca, neki kažu trebaš na proleće, neki kažu tek na jesen, treba joj vremena, pusti još malo. I onda stvarno zadaš domaći zadatak sebi da ljudi očekuju od tebe. Ljudi sad očekuju od tebe još jedan hit. A to je baš... A je li lakše ipak, Katarina, ti imaš to iskustvo, je li lakše na krilima jednog hita da pogura se i drugi, da se druga pesma prođe, ili je teže? Po tvom iskustvu? Po mom iskustvu, ja sam do sada izdala 2 albuma. Prvi album, Ludo srce, izdvojilo se tu dosta pesama, i Ludo srce i Noćno ludilo Damije, koja je isto jako, jako, jako dobra i slušana. Smatram da mi pevači onako ne treba se ponavljamo i ne treba da snimamo nešto što će ličiti na prošlu stvar, na prošlu pesmu. Ili ja se bar ne odim time. Ali definitivno da stalno publika od vas očekuje da budete sve bolji i bolji u vašem poslu i da sljedeća pesma bude mnogo bolje od prošle. I naravno da... Da, ali kako kad imaš mega hit? Kako da bude bolje od mega hita? Mislim, kad imaš mega hit, pazi. Znači, evo uzet ću primjer neki nevezan za vas dve. Naprimjer, izlazi Ceca i snima Kukavicu. Dobro. I onda treba snimiti sljedeći album. Realno gledano, kako snimiti veću pesmu od te? Znači, njeno je samo da snimi da kvalitetom, po mom mišljenju, a vi se možete složiti sa mnom ili ne. Samo da završim ovo, pa me baš zanima vaše mišljenje. Dakle, njeno je samo da snimi kvalitetno posle toga, da to bude, da ne obruka ovo, dakle, da bude na istom kvalitativnom nivou. A sad, da li će biti veći hit? Pa teško da bude veći hit od mega hita. Da, da, jer slažem se, jer kad izbacujete pesmu, vi ne možete znati hoće li biti hit, mega hit ili će proći onako osrednje. Ili će da bude čaba. Da, šta je jako bitno. Bitno je da to što radite bude kvalitetno i da stvarno date bukvalno sve, svu energiju, ljubav i da to radite onako... Da veruješ u to prosto. Da veruješ. I onda na kraju, kako god to da prođe, znate da ste učinili sve i da ste radi najkvalitetnije moguće i ostalo je na publici i na sreći. I sad kod tebe isto pitanje. Dakle, šta je sljedeći korak kad imaš hit? Da li je sljedeći korak raditi na tome kampanja? Ti si, recimo, ušla u reality.
Fakat, ti, Tamara, nisi ušla u reality, ali ko da jesi? Realno gledano spominješ u realityju kao da si učesnica. To je odlično, znači ne izlažem sebe opasnosti i tako da... Da se ne kompromituješ. Odlično je, da. Odlično je ispalo, verujem. A spominjena si, odnosno vrlo si aktuelna u tom smislu. Dakle, je li to sljedeći korak raditi na tome, na izgradnji ličnosti ili razmišljati samo o muzici? Pa, ja sam ušla u reality zaista davno, pre jedno... Kad je to bilo? Pre 6 godina. Kada su reality još uvijek bili normalni. Da. Razlog zašto sam ušla, iskreno, to sam želela da postanem popularnija, da imam mnogo više posla. Nisam mislila da ću nešto da postignem, ne znam ti ni ja šta. Eto, pobedila sam, imala sam tu sreću. Da, da. I nakon toga sam se zaista... Pusti ti sreću. Pa jest... Neću sad nešto dolazim, ali po meni je to neka sreća, jer nisam verovala iskreno u svoju pobedu. To što ti nisi verovala, to ne znači da je to sreća. Nikako nisam verovala. Što bi rekao, da citiram Miloša Bojića, gleda narod sve. Gleda narod, da. Da, dobro, neka bude da nije sreća. Onda kad sam izašla, trudila sam se da malo poradim, naravno i na karijeri malo. E sad što je jako bitno, kada sam izdala album, ja sam organizovala jednu sjajnu promociju, gde sam... Također dosta uložila i potrudila se da to izgleda onako glamurozno i dobro. Izgledalo mediji su me, da, naravno, mediji, moje drage kolege, tvoje kolege, svi ste došli i ispoštovali me i to je zaista za mene onako veliki plus i da se razumemo, ogromna reklama i ogromno ulaganje u sebi i u karijeru. O tome se pisalo, mislim da se piše i dan danas i da se komentariše kako je to jedna od najglamuroznijih promocija ikada. I kada se komentariše promocija, normalno da će slušati pesme. I to je, svaki pevač mora da zna da prosto mora da ulaže na neki način u sebe. Ne mora sad novine u smislu da pravimo neke skandale, da ne znam, imamo neke ljubavne afere i to, ali što se tiče karijere smatram da su na mediji tekako potrebni. Pa dobro, nije da se nisi i tako provlačila, nije da te nije bilo. Da, ali moram da te ispravim, nisam se trudila, zaista. Uopšte se nisam trudila, jednostavno, eto, malo sam tako turbulentnije živela. Da, ženi se na brzinu, kaj se na te nana, udaj se na brzinu, kaj se na te nana. Živela sam tako kako sam živela, to je njima bilo zanimljivo da me prate. Ja nisam žela da odustanem od svog života i tako svojih, eto, nekih želja. Verujem u ljubav, za nju dajem sve. Uvek, do kraja života. Tako je. E, sada kada o tome pričamo, ona je bila, rekao sam, direktni učesnik realitija. Ti, Tamara, nisi, ali s druge strane, tvoja bivša prijateljica, da je tako nazovemo, koleginica, koja je sada u realitiju, te često spominje tamo i nalaziš se vrlo često kod nje na zubu. Pa reci mi, koliko ti to smeta, a koliko uopšte ne obraćaš pažnju na to ili šta misliš uopšte o tome što je tvoje ime na taj način prisutno? Pa znaš kako, u samom startu mi je, ajde da kažem, smetalo jer nisam znala čime je izazvana i zanimalo me, eto, volila bih da sam mogla, bar da je pitam iz kog razloga to radi. A sad vremenom, obzirom da sam mnogo, ajde da kažem, i opterećena i poslom i pesmama i emisijama i generalno nisam svega 3 dana od nedelju dana nisam u Srbiji uopšte i onda generalno ne mogu ni da gledam, ni da slušam šta priča, ali dobijem tako neke informacije i ono što mogu ja da kažem. Naravno, postaraju se ljudi da ti saznaš sve, ne, siguran sam. Ono što mogu ja da kažem jeste eto da mi je svakako dala reklamu, je li tako? Fakat jeste. Tako da ja sebe nisam... Fakat jeste, ali s druge strane, da li se vodiš onim da sve što govori, govori o sebi zapravo? Svako što govori, govori o sebi samom. Naravno i dosta je i rečeno generalno za tih, ne znam koliko meseci su već unutra, dosta je rekla i o sebi, tako da nema potrebe da priča nešto o meni. Eto, jer toliko koliko se ona brani, ispade kao da smo nas dve loše, a kao ona je jedina dobra od nas tri. Mislim, to je... A kakvi ste bili dok ste bili u grupi? Totalno normalni, Gorane, veruj mi, ona je meni mesec dana pred ulazak, znači, srdačno potrčala u zagrlje, izgrlila, izljubila i tako dalje, tako dalje. Tako da ne znam iz kog razloga, ali eto, vremenom sam videla da je ona spremna na sve što se tiče svoje karijere i da ona neke stvari radi namjerno, tako da možda i zbog toga to radi. Vidim da sad u posljednje vreme pritajila da li joj je rečeno da mi daje na reklami ili šta, ne znam, ali svakako njoj, u svakom slučaju, hvala. Ja nisam ništa loša iz toga, ni izvukla, ni dobila. Ja sam se samo branila, nikada njeno ime prvo nisam spomenula, niti ću, tako da, eto.
Da, odlično. Ono što mogu da kažem, jeste da ja želim svu sreću, ali zaista želim svu sreću i tada sam i dosta sam i se puta našla, eto da ne pričam baš o tim detaljima, ali ona je verovatno jako nesrećna čim sve ovo je radio. Ja ne znam koje bi drugo objašnjenje moglo samo možda i postoji, ali dobro, ajde da se zustavimo na ovom. Ovo je jedno od objašnjenja, definitivno. Da se vratimo malo na polje muzike. Pričamo o ljudima koji iz godine u godinu nižu hitove, čije se karijere baziraju na hitovima, i o ljudima koji su uspeli da izdrže sud vremena u Larinom izboru koji kaže maratonci trče počasni krug. Maratonci trče počasni krug. Toše Proeski. U rodnoj Makedoniji bio je poznat u tinejdžerskim danima, a već posle prvog nastupa na festivalu u Crnoj Gori postao je zvezda i u okolnim zemljama. I ostao to i tokom svog kratkog života, a sija i posle smrti. Toše je, kažu, imao sve. Čaroban glas, harizmu, pesme. Pa kako da ne uspe? Šaban Šaulić. Započeo je karijeru hitom Dajte mi utjehu, koji se i danas sluša, i nastavio da niže pesme za pamćenje, i to na desetine njih. Kako je uspeo da na vrhu bude skoro pola veka, to verovatno spada u male tajne velikih kraljeva. Rihanna. Ona je još mlada, ali kada neko ima već deceniju dugu uspešnu karijeru, može se reći da je već ušao u muzičku istoriju. Od prvog hita Umbrella, Rihanna ne maši sa pesmama. Možda na njenom rodnom Barbadosu ne znaju za izreku po jutru se dan poznaje, ali pop zvezda je izgleda i nehotice primenjuje. Elvis Presley. Tokom svog kratkog života ostvario je relativno dugu karijeru i uspeo da postane kralj rock'n'rolla, a koliki je trag ostavio, najbolje govori podatak da desetine ljudi u Americi žive od toga što izigravaju njegove dvojnike. Kralj je mrtav, živeo kralj. Dragana Mirković. Luče iz Kasidola kročilo je na estradu kao devojčurak i već prvim albumom osvojilo publiku koja je i dan danas voli. Dragana je, osim skromnosti u ponašanju, pokazala i mudrost u biranju pesama i saradnika, pa je njen repertoar raznovrstan, a bila je i hrabra, pa ga je začinila koreografijama i spotovima kakve smo do tada gledali samo na zapadu. Zato i nije bila sklona padu. I muziku kad ti propusti tužicu. I mi smo ovde pevali i slušali i bavimo se, zaista, evo, ovo su neke sjajne karijere koje su neke od njih, nažalost, rano okončane, neke od njih traju i dan danas. Ovo je samo deo izbora, dakle, realno ovde postoje još mnogi ljudi koji bi mogli da se navedu, fakat, pa evo dajte i vi, ja uvek pružim gostima priliku da kažu još par imena koje bi dodali na ovaj spisak. Kad bi ga ti pravila. Kako fali lepa Brena, naravno. Fakat, ali pazi, kad bi svake nedelje, mi možemo Brenu svake nedelje da stavimo u izbor, bilo bi, evo, gazdarica. Jeste, gazdarica. Evo, Jovanović samo ide. Dobro, onda Zdravko Čolić. Onda Zdravko Čolić. Pa i njega bi, fakat je, postoje tih nekoliko super zvezda koje možemo navesti u većini lista i prosto jedne nedelje pravimo izbor, stavimo po jednog od njih, a ostalo biramo neke ljude koje bi se manje očekivali. Mislim da Lara se vodi tim principom, ali fakat je da je to i činjenica. Dakle, Zdravko Čolić, Lepa Brena, pa možemo reći i Dino Merlin, definitivno na ovim prostorima, na svetskim prostorima, tako još. Ko vam još pada na pamet? Pa mislim, što se tiče ovih svetskih zvezda, vidim da, pored Rihane, normalno da zaslužuju mesta Beyoncé, zatim... A misliš li da Beyoncé? Ajde, baš me zanima šta misliš o njoj. Evo, ja ću vam reći šta ja mislim. A vi se sad opet složite ili ne sa mnom. Ja mislim da ona ima, da je ona najkompletnija ličnost u istoriji show biznisa, apsolutno. Dakle, da je ona top i po pevanju, i po izgledu, i po nastupu, i po scenografiji, i po kostimografiji, i po svemu je top topova, što se nije desilo pre nje toliko često. Realno, gledano, Madonna je imala dosta toga, ali Madonna ne zna da peva fakat nešto naročito, da se razumemo. Imao si možda Michaela Jacksona, koji je sve to negdje objedinjavao. Ne znam, Whitney Houston je imala anđelski glas, kakav se više neće roditi, ali Whitney nije toliko polagala na scenski nastup i na te neke stvari. Dakle, ona je najkompletnija činjenica. Međutim, šta po meni? Meni njoj fale hitovi. Realno, ona nema hitove koje mogu... Da, već 10 godina unazad, ona nema hit koji može da opravda tu poziciju koji podržava
koji je na tom nivou na kojem je ostatak njene karijere. A čudno, obzirom da je sa poznatim reperom koji pravi mnogo... Jay-Z pravi bolje pesme Rihanna nego njoj. Da, to sad baš tela kažem, koji je napravio, eto Rihanna i tu Umbrellu i tih par hitova posle toga, znači on stoji iza toga, on je njena, da kažem, da, producent. Ne znam zašto se to, zašto su to tako... Ne znam. Možda je to sve marketing. Da, dođe do situacije da evo sad su bili prošlogodišnji Grammy, da je vesela Adele počisti sa scene. Njih dve u istom trenutku se sudaraju, isti broj nominacija. Od 6 nominacija Adele uzme 5. Beyoncé, ne znam da li su dali neku utešnu nagradu, dali su je buket cveća. Stvarno, ja to nisam ni vidjela. Da, prošle godine na Grammy. Ja nisam to pratila. To je bilo veselo, Adele je oduvala sa scene, znači ništa. Ništa nije dobila. Eto viš. E, a o tome pričamo, dakle, koliko je bitan... Vidiš da je bitan, da. Da, koliko je bitan hit, a koliko je bitan i marketing, taj ceo oko nje, a ona ima to. Svakako da je bitan hit, ali vidiš da ona prolazi bez toga. Da. Znači već godinama unazad, eto, što ima neku pesmu koja, eto, na primjer, izađe i bude aktualna prvih mjesec do dva, ipak nju to drži na scenu. Ali da li je to ovdje pravilo? To me zanima. Šta mislite sada? Jer tamo je mnogo veće tržište, činjenica. Mnogo je više para u opticaju. Zarađuje se od autorskih prava, od izvođačkih prava. Sa svih strana pare se slivaju. Puni su para. Puni su para. Puni su para. A ovdje sve drugačije. Snimajte na engleskom, pa Bog da nas vidi. Zašto živimo ovdje? Ajmo bre. Fali nam malo love. Da, fali nam mnogo love. Pa da li misliš da nam fali love? Evo, ajde i to da pričamo. Imala si jednog Saja veselog iz Koreje koji je snimio Gangnam Style, koji je bio mega hit, niti je na engleskom, niti je tu neka lova stajala. Fali nam mnogo inovacije. E, mene sad zanima da li je on uložio u marketing. Da li se tu nešto desilo? Da li je on, kad je toliko buknuo... Jeste li ne toliko da bi moglo da bude? Kao i Despacito. Evo, vidimo je da su... Ja znam priču neku, gledala sam neki intervju njihov, da oni su apsolutno bili kao i njihov cijel taj kraj gdje su oni snimili spot, da oni generalno uopšte nemaju novca tamo, da su jako siromašni, da je on nakon toga svima njima pomogao u tom gradu. E, sad, apropo toga sam ja shvatila da oni nešto i nemaju love. Kako je onda uspjela ta pesma da planetarni hit postane? Pa eto, to je pitanje zapravo. To je pitanje. To je mene zapravo. To je ozbiljno pitanje. Kad bi to neko znao odgovor, taj bi bio multimilijarder. Taj bi imao recept za hit, a onda samim tim, pošto imaš recept za hit, ti si milijarder u startu. Možeš da ga prodaješ na kašičicu. A zamislite da se desi nama ili nekom našem. Da tako, neko ko ja mislim da bi čekali u redu, bukvalno, da idemo kod njega. Tako, nema to garancije. Nema tu garancije. To ne možeš da znaš nikad. Ali opet postoji... Ali stvarno, izviniš to što sam te prekinula. Kad je izašlo ovo, pa Gangnam Style i to, oni su skroz inovativni bili. Ona koreografija, onaj spot, ona muzika, ritam. Pritom niko ništa ne razume. Ljudi, oni nema pojma šta peva. Svako od nas znali smo na pamet. Možda mi psuje mater. Između ovog. Ne znam. Da, znali smo na pamet i znali smo koreografiju i svi smo učili, to je nama super. Ali zašto? Zato što ne liči na nešto drugo, ne podsjeća na nešto drugo, nego je skroz novo. Mislim da ima caka u tom. Jel mislite da je i autentičnost jedan od recepata? Naravno. Kako ne? Koliko sebe trudite se, koliko se trudiš da stalno budeš inovativna ti, recimo, kada je tvoja karijera u pitanju? Da, trudim se da budem inovativna, ali trudim se da, iskreno, da pratim svoj stil, da ne volim nekako da lutam što se tiče žanrova, što se tiče tako nekih, što se tiče promjena imidža, na primjer, to više ne volim. To dobro, što ja se sjećam, ti počela kao plava. Da, dobro, to je baš bilo. Inače, ja sam prirodna plavuša, ali svi kažu da mi je ovako lepše i onda... Zbog očija. I meni se nekako više dopada. Oči ti više dolaze do izražaja. Ali što se tiče pesama, trudim se da budem autentična, da svaka moja pesma ima posebnu težinu, na primjer Porok, čija je tematika onako skroz drugačija od ovih ostalih, zatim Kajem se i tako dalje. Nijedna nije slična onoj prvoj ili trećoj, nego su se onako drugačije, opet jako ozbiljne. I volim to kod sebe. Tamara? Ja mislim da trebaš biti inovativan što se tiče izgleda, a sad ja nešto i nisam pristalica toga jer, mislim, sad ja da se ofarbam lupom u zeleno, ti ćeš biti inovativan ako se ofarbaš u zeleno. Realno, ti ćeš dobiti pažnju. A možda budeš i... Možda budeš i smiješan. Budala, razumeš? To ti kažem, onda si DJ Krmak. Zato ja kažem da ja nisam neko ko... Pa fali mu velika karijera. Ništa drugo, mislim, ako ćemo koliko... Ali to vidiš, on je na primjer bio inovativan i on je time... Nemo ne fali pažnje, ali... Ali on je time prikupio svoju
tadašnju publiku. Mislim, on je tada, pre nekih, hajde, ne znam koliko je prošlo, 10 godina možda. Ja sam bio mali. On je tada baš ovaj... Što pričamo o DJ Krnku, samo smo... Pa zbog zelene boje kosa. Dobro, otišli smo sa teme, ali nema veze. Da, pričamo o tome kako je neko koji je drugačiji. Ne, samo to ćemo reći da nije dovoljno ni biti drugačiji. Biti autentičan podrazumeva biti drugačiji na jedan tebi svojstven način. Dakle, istaći ono što je tvoj osnovni kvalitet u prvi plan i po njemu se razlikovati. To stari Latini to nazivaju diferencija specifika, to je naziv jedan. Dakle, ono što tebe čini drugačijim, na tome raditi, to gajiti, to se onda zove stil, to se onda zove prepoznatljivost, to se zove, to potpuno određuje sve velike zvezde. Pa niko ne peva kao, mislim, Dino Merlin peva vrlo specifično, Josipa Lisac je pevala izuzetno specifično, drugačije od svih. Lepa Brena je pevala drugačije, Ceca kad se pojavila, Šaban, Dragana, svi ovi ljudi koji su spomenuti ovde. To su ljudi koji prosto prepoznaš ih negdje. Da, jesi primetio, mislim i ti Tamara isto, koliko u poslednje vreme muški pevači, izvođači, pogotovo sad ovi mlađi koji se takmiče, uglavnom muškarci vole da skidaju Trilere i način pevanja Ace Lukasa. A devojke i mlađe pevačice vole da pevaju identično kao Ceca. Skidaju njene Trilere, skidaju tako njenu boju glasa. To je skroz pogrešno. I šta su postigli? Mislim, ja sad ne želim da nikako da... Nismo ime rekli, nema već, šta su postigli? Ajde. Kolegijom, znači ja sad tačno znam na koga mislim konkretno, koji pokušava da skida Acu Lukasa i Trilere. To je toliko smešno. To toliko ne prolazi. Pa nema, ja mogu da provam da budem. Ništa. I onda moraš da pogledaš, mislim, da vidiš ko prolazi, ko je popularan i ko radi. Neko ko je svoj, ko peva svojim glasom, ko ima svoje Trilere. Znači, ne imitiraš Cecu, Brenu. A što bi neko platio da sluša kinesku Cecu tu, razumeš? Za siromašne. Cecu za siromašne, kad može da sluša Cecu, ovo autentično za bogate. I to je jako bitno da budeš svoj, da budeš autentičan. Da pevaš svojim glasom, svojim Trilerima, da ne oponašaš nikoga. E, ali opet se vraćamo na ono, ima nas mnogo. Kako ti da budeš drugačiji od ostalih kad nas ima toliko i kad se toliko pevača nedeljno pojave na našoj sceni i kad su, mislim, generalno sve devojke, kad pogledamo, sve su slične. Svaka je ono... Šta su slične? Svaka ima dve noge, dve ruke i par dojki. Da, dobro, ali... Nisu slične, šta su slične? Ne znam, nekako više ne možeš, evo ja, na primjer, koja se stvarno mnogo trudim oko stila i oko oblačenja i da budem, eto, nekako da se razlikuješ, ti više ne možeš da nađeš nešto što neko nije nosio. Ali nema to veze, to je onako površno. Ti, što se garderobe tiče, da obučeš i nešto najjednostavnije. Jeste, ali ako hoćeš da se izdvojiš, ako se ti izabereš, odlučiš, to jest možeš da se izdvojiš, na primjer, bojom kose, na primjer, stilom frizure, na primjer, ne znam tako, ili stylingom, ili nečim trećim. Na primjer, ako sam se ja odabrala za stil, taj neki drugačiji, ja više ne mogu ni da se izdvojim ni stilom. Jer sve je naš, sve je iznosano, ništa više nema da nije viđeno. Da, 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 mislim, u posljednje vreme jednostavno... Moraš naći načina da reinvent sebe, što bi rekli Englezi. Dakle, da nađeš načina da se istakneš, ali ja mislim da je to ono što mi nazivamo X-faktorom. Ja mislim da je harizma u stvari presudna stvar, da li će neko uspeti da se izdvoji ili jednostavno neće. Styling, koliko god. Znaš šta, tužno je što nekada i kada se neko jako trudi oko stylinga, oko karijere, to tako izgleda žalosno. To tako izgleda tužno. To je Bogu plakati. Zato što ja cenim svačiji trud, ali je to jako bezuspešno ako se neko trudi, ali ako nemaš karizmu i nemaš X faktor. Ne, najgore su ti koji vidiš da sve dadoše, ali nema rezultata. Sve. Ali džab. Oni guraju loptu, guraju i onda omaše gol. Znaš, ti je kao futbaler koji vodi loptu, nešto dribla tu, vuče po terenu i treba ovako stane pred gol i ništa. Tako da lepo si rekao, taj X faktor mislim da je najbitniji. Pa ja isto mislim da je to pre svega ono što izdvaja. A čak i pevanje. Čak mislim da je taj faktor harizme, taj X faktor da je mnogo jači od talenta, nažalost. Pazi, talenat se mora podrazumevati određena količina. Naravno, određena količina. Ne mora biti van serijski u krajnjem slučaju. I neka koja je pretalentovana... A koga ima? Ti koji su van serijski, zaista van serijski, ti su sve jedno gore na vrhu. To je sve sada realno gledano. Sa ove tačke na kojoj svo troje sedimo, prilično daleko. Jeste. Znaš, to treba da se onda sklopi još svašta nešto. Ne možeš ti gledati te karijere. Ali možeš gledati da svoju gradiš i ideš ka tome. Pa dok le dobaciš. Tako je. To je po meni ideja. A ti sada, ako ti sve vreme
pucaš na to i ne zaboraviš da postaviš ono što je ovo sa strane, ono što trenutno imaš i ono što je nadogradnja, onda možeš komotno i da, i možeš komotno i da ne snimaš, da povučeš. Sve ćeš propasti. Tako to je po meni. Ne znam koliko se vas dve slažete sa mnom sad ovdje. Slažem se, apsolutno. Ja se slažem potpuno, da to jeste tako, da. E, ajde da malo sada opet napravimo presjek. O, bili smo jako mudri u ovom segmentu, pa sada napravimo malo presjek, čemu našu mudru Laru. Koja priča, o, postoje one hit wonder, tako se zovu na engleskom jeziku, dakle ljudi koji su imali jedan hit, ili eventualno dva, ali koji nisu uspjeli da ih opravdaju, niti da na osnovu njih naprave velike karijere. Pa gledamo prilog Larin jednom ko ni jednom. Jednom ko ni jednom. Alanis Morissette. Ona je imala ne samo jednu hit pesmu, nego i ceo album prvenac, zahvaljujući kome već u 21. godini postala zvezda, ali nažalost to je sve što smo upamtili od ove kantautorke. Jeste počela rano, ali neki su i ranije, pa se nisu tako brzo istrošili, da ne kažemo ispucali. Ne znamo u čemu je stvar, ali kod Alanis je očito neki ozbiljan kvar. Anica Milenković. Prvu pesmu Na lančiću ime tvoje snimila je sa 13 godina, što je bio neočekivani uspeh, ali se karijerom koja je vrlo brzo krenula na dole uklopila u trend zvezda padalica. Imala je mnogo vremena za uspeh, ali možda joj je on stigao i prerano, pa nije uspjela da se nosi s njim. Bilo kako bilo, Anica odavno ne igra za pobjednički tim. Srđan M. Njegova pesma Tebi moja mazo nekoliko godina bila je najveći hit u Srbiji, Crnoj Gori i dijaspori, a kako ju je ovaj pevač snimio u svojim mladim godinama, od njega se mnogo očekivalo. Ali kako to često biva, Srđan očekivanje nije ispunio, ako je za utehu, makar mu je ostao hit kao lična karta. Toni Braxton. Samo jedna pesma bila je dovoljna da od nje stvori megazvezdu, ali američka pevačica izgleda nije znala šta i kako dalje, pa je posle nekoliko godina ne samo potonula u zaborav, nego je i bankrotirala. Iako se Unbreak My Heart sluša i posle 20 godina, to nije odavno bivša zvezda. Bojan Marović. Kada se kao 18-godišnjak pojavio na jednom primorskom festivalu sa pesmom Više te nema, koja je bila i ostala mega hit, pop pevaču i publika i muzički stručnjaci predviđali su blistavu karijeru. Uz glas imao je i lepotu i mladost na svojoj strani, ali par solidnih pesama koje je kasnije snimio nisu uspjele da ga održe na vrhu. Bojan je na sreću još mlad, pa nikad se ne zna, samo teško će se opet pojaviti onakva pesma. Evo ovdje smo čuli, ovdje mi smo komentarisali baš ove priloge i sada šta mislite o ovom spisku, jel se ne slažete s nečim? Ja mnogo volim kad se gosti ne slože s nečim što je Lara rekla. Ja se slažem sa... Izvini. Ne, reci. Slažem se generalno sa svim pričama, samo dobro, Bojan Marović nije toliko zaboravljen, da se ne lažemo, mi ga vidimo i... Nisam, nema hit. Nema hit, da. Nema hit. Da, to da. To je dobro, da, onda izvini. Onda sam ja pogrešila. No, šta je ljudi, hoćete hita, što bi rekao Rambo Amadeus, nema. Da. Jeste. A ono što mi je tu najviše zapalo za oko jeste Srđan i pesma Tebi moja mazo. To je velika šteta jer ta pesma, evo ja prva, je pevam na svojim nastupima i mnogo puta sam komentarisala gdje je taj čovjek. Znaš, par puta sam čak i pitala čovječe ko peva ovo. Znaš, zaboraviš jednostavno, to je stvarno bilo odavno i velika je šteta što čovjek... Što govori, koliko ste vas dve mlade, vama je to bilo u detinjstvu, ja sam već bio... Jeste, to jeste. Kad je to se pojavilo, ja sam već bio matar čovjek. Gorane, plašiš me sa ovim temama, zato što ja sad imam hit, ja ne znam šta ću sad. Pa nek ti služe kao opomena, da znaš šta ne treba, šta treba. Hvala ti što si pozvao ove misle, veri me, otvorio si mi oči. Tako je srce, tako je, to je poenta. Sutra idem kod Saška i kod Milana. Odmah da više nema čekanja. Sad imam 20 pesama. Strašno. Katarina? Mislim da publika ne oprašta nedostatak ambicije, publika ne oprašta da se ugojite, publika ne oprašta to da izgledate loše. Slažem se. Teško jednostavno prašta. Publika je teško jako prašta. Surova i realna. Pazi. I teško yes. Prašta. Ja moram samo tu da kažem. Da, publika ne prašta onima koji se nisu tako predstavili. Publika Lukasu koji se predstavio kao grešnik od početka, njemu se sve prašta. Zato što on nije nikada ni predstavio da je čovjek koji ima gomilu grešaka, koji radi svašta nešto kako ne treba, on se tako i predstavio. Ali radi ono što treba, radi
Nekako treba da ga radi perfektno, realno gledano, to je zvezdetina jedna ozbiljna. Aca Lukas. E, mislim da je to stvar zapravo kako se predstaviš, ako se predstaviš kao... Kao fin i dobar. Kao, onda, tako je. Da. Kao grešnik ili kao svetac, zavisi kakom imidžu naginješ. Kako se predstaviš, jedino ti je dozvoljeno da budeš samo bolji. E, to jeste. Od tog izdanja. Gori nikako. Ne, ne smeš, ne smeš da toneš. Ne smeš da toneš nikako. Dakle, ono, to jeste problem. Evo, Tamara nam se zamislila. Tamara je utonula u ovom potenju. Razmišljam kako sam se predstavila. Znaš, kao šalim se. Pazi, ti si džavolica, šta te briga. Ja sam još uvijek ovaj, nova, još uvijek se nisam ni predstavila toliko. Ja mislim da ti tek sad gradiš svoj imidž zapravo. Mislim da ljudi još uvijek nisu ni ajde da kažem, da mene prepoznaju po nekom mom ponašanju. Tako da polako ima vremena. Ja ne kažem ni da sam svetica, ni da sam đavolak, neka sami oni procene, pa vidjet ću. To svako neka doživi. Za sada stvarno nisam neko ko ima skandale i nisam neko ko ima, ko pravi probleme, ne znam kakve, ali nikad se ne znam, još uvijek sam... Ali nisi ni neko ko će da prećuti i da odćuti nepravdu ili bilo šta kad se osjetiš... To tek nisam. Da te neko ugrožava, ti te kako, kako sam vidio znaš. Nije glavo bez jezika. Da. I bez mozga. Moj najveći problem je, ja mislim, što ne umem da ćutim i što previše kažem neke stvari koje čak u nekim trucima ne trebam da kažem. Što misliš da ne treba? Pa evo, Jelena Karleuša je uvek govorila sve što joj je bilo na pameti. Jelena Karleuša je dozvoljena opet. Ona je počela tako, ona je od početka bila to. Ona je uvek govorila sve što je mislila. Ali sad je narod drugačiji, sad narod neće odmah da kaže šta glumi. Mislim, znaš, u tom smislu ja možda gledam da, na primjer, dok sam još u startu nekom, ne mogu sad ja nekome da odgovaram tipa nekim možda većim zvezdama kojima bih htjela da odgovorim, možda ne bih... Ne bih ovaj... Ja se sjećam prvi, evo jedan od prvih intervjua Karleužinih bio je kada je prozvala Lepu Lukić, po mom mišljenju čak i opravdano što peva pesmu Što ja mala da idem po sudu. Mislim, stvarno Lepa koja je mala, koja ide po sudu, stvarno je bilo malo onako čudna situacija. Tako da sjećam se tog intervjua i sjećam se onog intervjua kada je rekla kako pevačica upoređuje sa damama lakog morala. Dakle, ali ona to vrlo plastično, ja sam napravila metaforu. Pa je nisu najbolje razumeli i tako dalje. Dakle, nije samo to poenta. Poenta je samo i koliko možeš da staneš iza onoga. Da li kažeš? Znači, koliko možeš... Važno je da kažeš ono iza čega ćeš stajati. Eto, po meni je to tako. Mislim, e sad, vas da se biraš... Kako si ti bila? Nalazila se i ti na udaru. Mnogo puta. I prozivali su te, i ljudi su petljali, i izmišljotine su razne, kolale, te se dešavalo ovo, te se dešavalo ono, te privatni život, da ne pričamo sada. Kako si ti reagovala na to? Misliš li da sada stojiš, kada pogledaš unazad, da stojiš iza svega što si uradila? Da. Da, definitivno. Meni zaista u životu nikada nije falilo ni hrabrosti, ni sigurnosti i da to što izgovorim zaista stanem iza svega toga i kad nešto nije istina, da kažem da je laž, kad je nešto istina, da potvrdim, jer smatram da nema potrebe da pričam ono što ljudi očekuju da čuju, već ono što zaista mislim. A je li bilo nekad da si se ono upitala? Prosto? Je li pametno ovo što radim? Bre, bolje da ću... Da. Kao, da li sam glupa što ovo pričam? Pa ne, da li sam glupa? Ne mislim da sam glupa. Glupa u smislu ne mislim da sam glupa, neiskusna ali, ili da li to možda bude veća šteta nego korist? U stvari nije ni problem. Jednostavno, ja sam takva i kažem ono što zaista mislim i ne smatram da trebaju baš svi da me vole. Jer... Ne volim da govorim ono što drugi žele da čuju, već jednostavno kažem svoje mišljenje. I ne vodim se ono da idem linijom manjeg otpora, tako da smatram da je to moja neka dobra osobina. I što se tiče medija, ne volim kad se pišu laži, stalno laži, demantujem na svom Instagram profilu i na Facebooku. Ono što je tačno ja prećutim ili ovaj potvrdim ili ne komentarišem između ostalog, tako da nemam zaista problem s tim. Tamara, da li je bilo tebi nekada trenutka kad si se zapitala da li mi je pametno sada da kažem nešto ili ne? I kako u tim trenucima reaguješ? Jeste, evo baš u ovim skorašnjim trenucima kada je bilo sve u vezi... Aktualnim dešavanjima, tako zvani. Kada je bilo sve u vezi koleginici iz grupe, više puta sam se našla u situaciji da li sad da kažem ono što znam i da znam zbog čega to radi, da znam kako ona funkcioniše, da znam njen mozak, kako funkcioniše njeno razmišljanje, jer smo toliko vremena provele zajedno. Ali onda sam se, ajde da kažem, razgovarala sam sa nekim ljudima koji su više u ovom poslu i koji jednostavno znaju šta treba reći i šta treba prećutati, bar u početku. I eto, tako sam zadržala jezik za zubima.
Pa dobro, trenutno. Taman si ali ono koliko treba. Dozirala kažem, si. Da, da. Kad kažem dakle, rekla si šta to... misliš, ali dozirano. Da. A kad kažem trenutno, mislim da jedva čekam trenutak kada ću se jednostavno eto, susresti sa tom osobom i tako dalje. Evo, ovaj studio vam je vrlo otvoren. Ja ću vrlo rado da vas ugostim. Ja to želim. U tom, napravit ćemo ja ovaj okrugli da to bude kao, javno. Da, kao, da, da. Kao politička emisija. Izvolite okrugli sto. Ja ono što bih najviše volila, volila bih da moje moj prvi susret sa njom bude... Pred očima javnosti. Pred očima javnosti, da. I to bi stvarno bilo idealno. To bi bilo fantastično. I realno, obzirom koliko se pisalo o tome, mislim da publici i narodu dugujemo. Da zaslužuju da znaju istinu. Tako je. Jer ja moram da kažem, izvini Gorane, da meni dnevno... Da li misliš da će ona pristati? Meni dnevno... A baš me zanima, misliš da će ona pristati? Ja mislim da naravno da neće. Da, mislim da naravno da neće. Dobro, ništa, ali ovim joj upućujemo otvoreni poziv. Ali evo, stoji, da, pa sad, i poziv, izvolite, neka stane iza svojih reči. Ja ću se potruditi da ja to namestim. Eto, to sad i javno kažem. A moram da kažem da... meni dnevno stiže jedno po 10-15 poruka od njenih fanova koji su jako nepristojni. Znači, svi mi imamo fanove. Fan ne znači biti neko ko će da mrzi neke druge ljude. Pa dobro, ali biti... fanovi su, zavisi čiji su. Znam, ali fanovi eto... se ugledaju na svoje idole. Da. Ti njeni fanovi zapravo ne znaju pravu istinu, nego su eto, čuli i izrevoltirani. Jedan priča, meni dnevno stiže ne znam koliko poruka. Ja isto imam ljude koji mene prate, koji me vole, koji imaju te moje fan stranice. Ja sam im jasno rekla da ne želim ikakvu lošu poruku da se uputi njenim fanovima ili njoj. Znači, to je jako ružno. To su anonimni ljudi, ulaziš u ratu, boriš se s vetrenjačama, nema razloga boriti se. Ja ne, ja samo otvorim tu poruku, pročitam i vidim, ali meni je žao što ja tim ljudima koji ne znaju ne mogu da objasnim. Neće, pa ne, pa džabe je. Znaš, postoji ona izreka, ne uči svinju da igra balet, em gubiš vreme, em iritiraš svinju. Tako je. Vidite ovako, drage moje, mi se već opasno približavamo kraju ove emisije. Da, prošla je već ozbiljna količina vremena. Odlično. I ja sad, pre nego što vam se zahvalim, ja hoću da vas pitam na čemu, prvo na čemu trenutno radite, profesionalno i privatno, šta su aktuelnosti kod vas? Ajde. Na čemu trenutno radim? Pa eto, promovišem i dalje svoj album, dosta nastupam. Će li biti još nekih spotova, nečega, nekih... Pa da, pripremam novu pesmu, ali to potom ne želim. Da. Eto, vidi, žena izbacila album pred dva meseca. Dobro, na je pesma. Ja sam stalno, ja obožavam da razmišljam o novim stvarima. Ne, bravo, to je, da. Šta raditi sledeće, kakav spot snimati, tako dalje. Dobro, ne držim ja nikakve informacije, samo prilike u tom smeru razmišljam. Eto, jako je bitno da i dalje promovišem svoj album, da pesme fenomenalno prolaze, da sam jako ponosna na sve to što sam uradila i da sam jako srećna i to je to. Neka ostane na tome da promovišem i dalje, pa ćemo pričati o pesmi. Ja sam ovde, pa sam ovde. Ja sam zakovan. Znači, znaš da može da dođeš uvek, pa nije problem. Tamara, osim što gore klubovi već sada... Ja sam sad to htela da kažem, da, osim što punim klubove, ali stvarno, to ne kažem da... Činjenica, pa vidi se. Pratim te ja na društvenim mrežama i vidi se. To ne može se sakrije. To ne može se sakrije. Pa to je koga bih ja pričao da sam, ne znam, najbolji ljubavnik u istoriji, pa brate, onda izbaci snimak pa dokaži. Nema prevere, vidi se, prepuno je svuda. Da, jeste, zaista. Evo već 3 meseca držimo rekorde u određenim klubovima i ja čime se bavim trenutno, eto da kažem, eto dalje, eto promovišem pesmu, ali najviše nastupima. Trenutno najviše nastupima. I mozgaš li ono ovo i polako? Kada izbaciti, kakvu pesmu, šta da. Evo, posle ove emisije ću biti još većem problemu. Ništa, ajde ti polako kad se završi emisija, a ti pravo u studio. Da. I za kraj ključna reč. To je rubrika koju ja imam, dakle treba mi jedna reč od vas dve, koja kaže, kada imaš hit, koja je ključna osobina da iza toga napraviš karijeru? Koju ključnu osobinu ti moraš imati kad već imaš hit? Šta je ono što ti moraš posjedovati da bi kasnije izgurao i napravio od toga karijeru? Inteligencija, harizma. Inteligencija? Pa eto, harizma, da, naravno, složila bi se inteligencija i harizma. Inteligencija i harizma, mislim da ste vas dve bile izuzetno inteligentni i harizmatični. Ja sam se trudio da vam pariram u ovoj emisiji, lepotom nisam mogao, ali sam se trudio... Čekaj, moram tebe da pitam što ti misliš. Šta ja mislim? Šta je posle hita potrebno? Sem inteligencije i harizme. Sem inteligencije i harizme... Pa da ti kažem, zatekla si me u ovom slučaju. Ja mislim da se prilično slažem sa vama. Da je inteligencija i harizma. Mislim da tu postoji još jedna stvar, a to je i sreća malo. Sreća je ipak bitan začin. Bez obzira se koliko god bio inteligentan i harizmatičan, sreća je bitna. Bez obzira što se s njom nisam složio da me sreću pobedila, sreća jeste začin, samo nije bio ključni.
To sam htio da kažem. Sreća je i treći bitan začin. Eto, a mi smo bili, kao što rekoh ovde, nadam se, inteligentni, goši su bile sigurno inteligentne, harizmatične, prelepe, što se moglo videti. Ja sam bio ne tako lep, ali dovoljno, nadam se, inteligentan i harizmatičan, da me gledate i sledećeg petka. Nemoj tako, jako si lep i stavim ti je fenomenal. Čekaj, pusti me da odjavim emisiju. Pusti me da odjavim emisiju, pročetao sam zbog vas. Ti se uvek lepo držiš. Hvala vam, hvala vam zaista na izvanom vremenu. Hvala vam što ste mi ulepšali ovaj studio. Hvala i vama što nas gledate i gledajte nas i sledećeg petka u novoj centralnoj temi. Vidimo se. Ja, ma ko je kriv, da li je bitno? Stvori se tu za minut dva, jer noćas mi trebaš pod hitno. Hajde da zažmurimo, usne na usne stavimo, zašto da isklanjamo, kad isto sanjamo? Kad isto sanjamo, bolje da se ljubimo.